Nova zbirka poezije Igora Mirovića u Lavirintu održana je 18. aprila u kafeteriji Buka Marker knjižare Delfi i Studentskom kulturnom centru u Beogradu. Pored autora o knjizi su govorili profesor dr. Zoran Đerić i profesor dr. Aleksandar Jerkov. Kako je istakao Zoran Đerić, poetika Igora Mirovića je takva da je i samom naslovu nove zbirke nešto što je objašnjava. Lirski subjekt je svestan da je možda i krenuo stranputicom, ali da bi došao do nekih iskušenja, nekih saznanja, da bi proverio koliko je pravo i kojim putevima treba da ide. Nekad je luta, nekad je svesno ide pogrešnim putem da bi se vratio i onda samouvereno krenuo dalje. Na vrhu. Na vrhu gore mislio sam, biću bliži nepoznatom meni. Upoznaću sebe i promeniti se. Neosetljiv na bol grabio sam, sretao neljude i ćutao. Ohole oči moje lagaste me slikom, na vrhu gore mislio sam, primit će me u utočište. Šum i pev kazaše mi drugčije, gorde uši moje neupiste zvuke. Na vrhu gore mislio sam, pronaći ću lek, utehu. Zašto nam dolaziš, upitaše glasovi kivni na moje srce. Zagađeno svakom neizgovorenom reči i pesmom umilicom za moje uši, na vrhu gore mislio sam, bit ću bliži sebi, a dalek ostav. Aleksandar Jerkov smatra da je Lavirintu figura saznanja i to nije mesto gde se izgubite, već je Lavirint ono što čuva sedište u kome se nalazi velika tajna do koje ne možete da se probijete olako i brzopleto. Lavirint ima unutrašnju spiralnu strukturu koja ima duhovnu vertikalu i uvek vas vodi naviše. Biti u Lavirintu je u stvari biti u određenoj vrsti izazova, znati da postoji izlaz i tragati, ne kao izgubljeno biće, nego sa saznanjem da postoji izlaz i da ga samo treba pronaći. I u tom bivanju u Lavirintu imati neku vrstu duhovnog traganja za višim. Igor Mirović je pred brojnom publikom otkrio zašto mu je potrebna poezija i tom prilikom rekao: "Počeo sam da pišem kao veoma mlad čovek. Prvi motivi bili su odraz mladalačke želje za pobunom, za nemirenjem sa stvarima i sa pojavama u našem okruženju, o čemu pišem i u novoj knjizi. U Lavirintu sam pokušao da dođem do te najskrivenije lože sa pretpostavkom da tamo nalazi se hram antistvaraoca, naoružan željom da ga upoznam, ali i mačem da pozovem na obračun. Imao sam potrebu da napišem i nekoliko angažovanih pesama o onome što se događa u Gazi, o licarima, o rastućem uticaju bahatosti svetu u Evropi, ono koje pisao je Dragoš Kajlić. U tom susretu sa antistvaraocima sam zapravo želeo da potvrdim svoje sumnje, svoje strahove i da pokušam da pronađem i put za sebe, svoja promišljanja u autokritičnom tonu, što danas nije čest slučaj." U svojoj pesničkoj zbirci Igor Mirović govori o strahovima i sumnjama sa kojima se susreće u svom drugom životu, u kome se bavi politikom. To je profesija koja se sa sumnjama i strahovima mora suočiti, a ukoliko ne bi to učinilo, ona bi se obeščovečila. I tada za javno delanje i za delanje po vrednostima više nema nade. Otuda u pesništvu pozivam na vas postavljanje vrednosti, na narušavanje interesa kao vrhovnog principa, jer ne može biti sve vođeno logikom interesa, se mora biti vođeno logikom morala, vrednosti i čovečnosti. Knjiga o Lavirintu je peta po redu knjiga autora Igora Marovića, 7 pesničkih krugova zbirke. U Lavirintu Igor Marović je dobitnik i nagrade Aleksije Vezilić. Tokom promocije pesama su čitali glumci Bojana Stojković i Marko Todorović.